Na početku svoje knjige Društveni ugovor, Jean-Jacques Rousseau ima možda najpoznatiju uvodnu rečenicu u istoriji literature koja glasi: čovek je rođen slobodan, a posvuda je u okovima. Čovek je rođen slobodan, a posvuda je u okovima. I postoji jedna životna priča koju sam čuo, koja me najbolje podseća na ovu Rousseauovu sintagmu. Govori se o ratu, bio neki rat i bili su na istoj strani francuski, engleski i srpski oficiri. I onda su onako u pauzi puškaranja rekli: hajde da testiramo koja vojska voli više svoju zemlju, koja je vernija svojoj zemlji. I onda Englez pozvao svog vojnika i rekao mu je: Johnny, da li voliš Englesku? On je rekao: volim. Da li bi iz ljubavi prema majici Engleskoj skočio ovaj bunar? John je rekao: pa ne baš. Onda je francuski oficir pozvao čoveka, vojnika, i rekao mu je: Jacques, da li ti voliš Francusku? Volim. Da li bi iz ljubavi prema Francuskoj skočio ovaj bunar? Jacques je uradio isto što uradio onaj engleski vojnik. I onda, kao što to obično pričamo biva, naišao je srpski oficir. Međutim, bar u slučaju rata, srpski oficiri mogu da se takmiče sa ostalim svetskim oficirima i autoritetima. I rekao je, pozvao je vojnika i rekao mu je: Stojane. Međutim, sada u iskustvu koje je imao u vezi sa ovom dvojicom prethodnih vojnika, rekao je: o Stojane, jel ti voliš Srbiju? Volim. Nemoj slučajno da si skočio ovaj bunar. Znaš što je Stojan rekao? E, ti ćeš da mi kažeš. I završio na dnu bunara. Meni je zanimljiva ova priča koja na najbolji mogući način oslikava psihologiju, ta čuvena stojanovska psihologija kojom svi mi robujemo. Da li smo slobodni ili smo determinisani? Da li smo okovani? Da li smo u okovima? Ne znam, kao bik pred crvenim, čini mi se da naše strasti, naši materializmi, naš egoizam nas povlači da idemo za našom slobodom, međutim, pre ili kasnije završimo na dnu bunara. Ne znam, da li ste čuli, možda najbolji način na koji se oslikava ova stojanovska psihologija je u onim rečima Bore Čorbe, u stihovima: ostaću slobodan, neću se vezati, važno je samo dobro se zezati. Da li smo slobodni ili smo determinisani? Marks je rekao da istorija je oblikovana igrom ekonomskih sila. Ne znam da li se slažete sa njime. Međutim, pročitao sam jedan tweet koji je zanimljiv, vrlo, kaže: moli Boga da se ne otkrije nalazište nafte u tvom dvorištu. Inače će Amerikanci da ti otkriju nuklearno postrojenje na tavanu i doneti demokratiju na transporterima. Recite mi, da li sam ja slobodan? Da li ja mogu da odem u Pariz, u Peking, na Mars? Zdrav sam, prav sam, mogu. Međutim, da li zaista mogu da odem ako nemam novac? Ja bez novca nisam mogu danas da budem ovde sa vama. Dakle, Marks nije bio daleko od istine kada je rekao ono što je govorio o toj našoj neslobodi ekonomskoj. Druga stvar, neodarvinisti su govorili da koliko god da se trudimo da dovedemo naše ponašanje pod normalno, mi ćemo se uvek ponašati onako kako nam diktiraju geni koje smo nasledili od naših predaka, koje su oni svojim potomcima genetikom ostavili u nasleđe. Ili recimo, naučnici koji su istraživali fMRI skenere, došli su do jednog neverovatnog eksperimenta, zaključka. Pokazano je recimo da u nekim situacijama mi činimo odluke koje su 7 sekundi brže nego mentalne reakcije. 7 sekundi pre se desi da nešto uradimo nego što pomislimo da smo to uradili. I to je vrlo zanimljivo. Kažu naučnici da postoji nešto što se zove primitivni mozak ili amigdala. To je neki centar u našem mozgu koji čini da se ponašamo upravo ovako. Recimo, zamislite da kamion naiđe na vas. Koja je prva i prirodna reakcija, recimo, ako slučajno podletite pod kamion koji je negdje par metara ispred vas? Da li ćete vi da kažete, pa da li, kojom brzinom, da računate nekakvu brzinu kretanja ili vaše pomeranje, ili da se pitate da li ima pravde na ovom svetu, ili ćete upravo amigdale zadužiti za to da se sklonite kamionu sa puta, a da razmišljanje odložite za neki kasni period? Dakle, amigdala, postoji centar u našem mozgu koji je zadužen za to nadracionalno ili preracionalno
razmišljenje ili razumevanje. Postoji drugi segment, kažu naučnici, a to je limbički mozak. On je zadužen za naše društvene odnose. To da li ćemo biti vedri, bojažljivi ili skloni društvenim konekcijama i vezama, zavisi od tog dela mozga. Prefrontalni korteks ili taj prefrontalni mozak zadužen je za linarno sistematsko zaključivanje, serijsko povezivanje. Njemu dugujemo racionalnu inteligenciju, matematičko razmišljanje i temporalni deo mozga koji je zadužen da se sve informacije iz naše moždane strukture objedine u neko smisleno središte. Dakle, kažu naučnici, za sada ove četiri otkrivene i poznate stvari ili centra u mozgu su arena na kojim se gubi ili dobija sloboda. Dakle, nervnim rasporedom ili prokrvljenošću, promreženošću u mozgu tih sinapsi ili neuronskih veza, mi gradimo i kreiramo navike. I šta kažu naučnici, zašto sve ovo govorim? Da je moguće samo 66 dana da usvojimo neku novu naviku i onda će da se naš mozak ponovo premreži i mi ćemo da stvorimo putanju, naviku i novu disciplinu, drugu prirodu u našem biću. Takođe kažu da postoji drugi mozak ili naš stomak, postoje bakterije, mikrobiom, skup svih bakterija u našem organizmu koje su povezane s našim mozgom. Recimo, mi volimo čokoladu i ako jedno vreme ne jedemo čokoladu ili čips ili Coca-Colu, mozak alarmira telu da nešto nije u redu. Kažu da je dovoljno jedan mesec da se prespoje te veze i da ćemo mi stvoriti novu naviku. Dakle, Rousseau nije bio u pravu. Mi smo stvoreni, vezani, neslobodni, determinisani, okovani. Treba da se borimo za slobodu. Sloboda je mišić koji treba da vežbamo da bismo bili slobodni u životu. Kako da vežbamo mišić slobode? Recimo primjer, da vas zaustavi policajac na ulici, da je dozvoljeno 40, on kaže, gospodine, vozili ste 120. Da li je sloboda da mi kažemo, izvinite, nemojte da me sputavate vašim ograničenjima, 120 je ono što sam ja, što mu je prirodi, 40 je tako sputavajuće. Da li je to slobodna vožnja? Je li to sloboda? Ili recimo supružnici vas pozovu da za vikend odete negde kod njihovih roditelja ili recimo da odete na godišnjicu vaše veze, a vi kažete pa neću, to uništava moju slobodu, ja baš hoću da idem na neko drugo mesto ili recimo pojavila se neka druga, mlađa, lepša, zgodnija osoba u mom životu, ja ne želim da se vezujem, ostaću slobodno, neću se vezati, važno je samo koliko bi opstala ta veza i šta bi bilo sa njom. Zanimljiv mi jedan detalj, ne znam da li ste gledali Simpsonove. Postoji jedna epizoda Do What You Feel Festival u Simpsonima. Vrlo zanimljiva epizoda. Na parking dolaze auto za autom. I umjesto da se lepo parkiraju, oni gaze, lupaju se jedan preko drugog. I onaj čovjek tamo što cepa karte na parkingu, sedi i puši i kaže ja sam samo činio ono što hoću. Mrzi me da sedim tamo, da se maltretiram sa ljudima. Orkestar ima, bend svira na pozornici, u jedan punt pod teretom muzičara bina se ruši i otpada neki šraf za koji su zaključili da majstor nije dobro vezu. I majstor sam kaže, pa da, mrzelo me, nisam se osjećao da treba sad da ga vežem do kraja. Iz istog razloga onaj rollercoaster se oslobađa, ide ka gradu, otvaraju se vrata, kave za lavo izlaze, grad je u dimu i ognju samo zbog toga što su svi radili ono što žele da rade. Thomas Huxley je rekao da svi problemi na ovom svetu nastaju samo zato što ljudi rade ono što žele. Zamislite kakav bi bio svet kada bi ljudi radili samo ono što žele. Recimo, kada bi deca bila slobodna da idu u školu ili pekari kada bi ustajali ili medicinske sestre kada bi menjali pelene ili grobari kada bi radili samo ono kada se osjećaju kako se osjećaju i ono što žele. Kakav bi ovaj svet izgledao? Zamislite kada bi pedofili, kada bi razbojnici, kada bi ubice, lopovi radili samo ono što žele. Kakav bi svet bio? Ciceron je rekao, mi smo vezani zakonom da bismo bili slobodni. Jeste se pitali nekad čemu služe one zabrane, klizav pod, sveže ofarbano, visok napon? Da li su oni tu da nas unesreće ili da pokrenu našu prirodnu sreću i slobodu? Upravo to je ono što je Ciceron rekao. Da li treba da radim ono što hoću ili da radim ono što znam da treba? Da li sam slobodan da radim ono što znam da treba da radim?
ili uporno istrajavam da radim ono što ja hoću, ono što ja mislim i ono što ja želim. I ovo je vrlo, vrlo zanimljiva stvar. U Svetom pismu, u 2. Petrovoj 2. Glavi, piše jedan zanimljiv stih. Koga ko nadvlada onome i robuje. Ako je neko rob strasti, nikad neće biti zadovoljan. Ako je neko rob izgleda i mode, nikad neće biti dovoljno lep i modern. Ako je neko rob znanju, nikad neće za sebe biti dovoljno pametan. Ima jedna priča o belgijskom caru Reinoldu III., vojvodu u stvari Reinoldu III., koji je bio vojvoda i njegov brat Eduard je želeo da ga skloni sa trona. Međutim, način na koji je to uradio je ušao u istoriju. Znajući da je ovaj bio gurman, inače bio je i nazvan je debeli, zato što je bio ogroman, brat ga je zatvorio u dvorac koji nije imao zastora, koji nije imao rešetke na prozorima, koji nije imao ključonicu i kome su vrata bila otvorena. Međutim, znajući za ovu njegovu prirodnu urođenu sklonost ka apetitu, ka hrani, samo mu je nudio lepu provokativnu hranu. I ovaj je toliko jeo da se još više ugojio da nije mogao da izađe. I onda su mu političari i ostali su mu govorili, pa zbog čega ga zlostavljaš, zašto si ga... On kaže, ne, prozori su otvoreni, vrata su otvorena. On može kad god hoće da izađe. Međutim, on je postao rob svoje strasti, rob svojih nagona. I to ga je lišavalo slobode. I to nas dovodi do jednog drugog fenomena. Da mi samo izgledamo slobodni, da mi robujemo nekim dubljim i unutarnjim zakonitostima i ograničenjima. Svako od nas robuje nečemu i mi se čak i ne protivimo tome. Pre neki dan sam bio u prodavnici i ispred mene je bio momak obučen u onu narodnu nošnju rock muzičara. Sav je bio u crnom, majicu sa nekim rock bendom, duga kosa i pozadi je nosio gitaru u koferu. Ja sam iz priče zaključio da taj jedan njegov drugar da su se uputili ka nekoj garaži da vežbe da sviraju. Međutim, taj, on je čuvao red, ovaj drugi je otišao do frižidera i donosi limenke piva. I ovaj videći ga kaže, pa dobro, šta je to Heineken? Pa da. Pa zašto ne uzmeš Budweiser zato što znaš da Slash iz Gunsa pije Budweiser? On kaže, pa da, ali nema. Dobro, okej, nema veze. Uzmi Heineken. Čekaj časak. Oni sviraju zato što demonstriraju svoju slobodu. Međutim, zar nije dovoljno to što izgledaju uniformisano kao njihovi idoli? Zar moraju da piju isto piće kao njihovi idoli? Šta je to sa slobodom? Ili recimo evo za neki dan će Wimbledon. Jeste primetili da Wimbledon se uvek igra po travi i niko ne želi da igra u ni jednoj drugoj uniformi nego u beloj? Ili recimo, mi ako volimo operu i utakmice, da li bismo pristali da grickamo semenke u operi, da aplaudiramo u crkvi ili recimo da nosimo frak na tribinama neke utakmice? Ako nam je stalo do tih institucija, mi ćemo da tražimo da postoje neke zakonitosti. Nećemo da insistiramo pošto po to na slobodi. Mi svesno ulazimo u okove društvenih uzansi normi. Mi razmišljamo kao što nas uče life coachi, ponašamo se kako nas uče guruji, kupujemo kučiće koje nam predlažu trendseteri i uživamo u tome. Uživamo da pokazujemo da smo uniformisani. Sećam se jednog na Instagramu jedne priče. Hiljade ženskih nogu, sve iste pantalone i sve iste patike. I onda dole piše komentar, ja nisam kao ostale devojke. Dakle, mi prosto uživamo da budemo ukalupljeni u zanse, bilo da su to elite nauke, mode, kulture, čega god. Veoma nam je teško da budemo slobodni do te mere, da budemo samo svoji. E sada ono što me nervira i što me čudi, zbog čega nam jedino smeta hrišćanska ograničenja? Zbog čega mislimo da je jedino hrišćanstvo zaduženo da nas unesrećuje i da nas lišava slobode? To mi je strašno zanimljivo. Hristove reči. Napisane su u Evanđelju po Jovanu 8. Glava od 30. pa nadalje. Kada je ovo govorio, mnogi su ga verovali. I tada Isus je odgovorio onim je vreme koji su mu verovali. Ako vi ostanete na mojoj besedi, zaista ćete biti moji učenici.
i upoznaćete istinu, istina će vas osloboditi. Odgovaraše i rekoše mu, pa mi smo potomci Avramovi i nikome nikad nismo robovali. Kako ti sad govoriš da ćeš nas osloboditi? A Isus im odgovori, zaista vam kažem, da je svako ko čini greh, rob grehu. I rob ne ostaje u kući za uvek, a sin ostaje za uvek. Ako vas, dakle, sin oslobodi, zaista ćete biti oslobođeni. Neverovatna situacija. Ako išta iz istorije znamo, znamo da su Jevreji non-stop bili u ropstvu. Egipat, Asirija, Vavilon, Medopersija, Grčka i u ovom trenutku Rim. I oni kažu, mi nikad nismo robovali. Međutim, Isus kaže, upoznaćete istinu, istina će vas osloboditi. Hristova istina oslobađa. Hristos je osnivač univerzuma. Sve u ovom univerzumu se klanja i služi njemu. Ako mi ne želimo da se potčinimo tim zakonitostima, onda izvolite pa stvorite neki novi univerzum. Ako ne možemo, prihvatimo ta ograničenja, jer nas Hristos i Boži zakoni nisu tu da nas unesreće, rastuži, da nam zabrane uživanje u ovom svetu, nego samo da nas zaštite od posljedica greha, od tuge, od nesreće, od boli, od propasti, od bolesti. Zbog toga služe Božje zabrane. A mi svejedno prihvatamo zabrane svih ostalih autoriteta. Zašto Božje odbacujemo? Upoznaćete istinu, istina će vas izbaviti. A Isus im kaže, zaista vam kažem, da svako ko čini greh je rob grehu. Rob ne ostaje u kući za uvek, sin ostaje za uvek. Naravno, i hrišćani kao i svi Boži ljudi moguće da pogreše i moguće da greše. Međutim, razlika je da li su robovi ili deca. Robovi zbog greha se lišavaju domaćinstva i posla, ali deca ostaju za uvek. I Hristos nas čisti od greha. Isus kaže, iako vas, dakle, sin izbavi, zaista ćete biti izbavljeni. Ili ako vas sin oslobodi, zaista ćete biti oslobođeni. Od čega nas to Isus oslobađa? Sveto pismo kaže da postoje tri ropstva, odnosno tri slobode koje nam Isus donosi. Mi smo slobodni od greha. Kogod se rodio u ovom svetu, on je nasledio Adamov greh. Ne mora da sagreši kao što je Adam sagrešio, ali će imati posljedice greha. Razboljavamo se, starimo i umiremo u istom procentu kao i svi ostali. To je Adamov greh. Hristos nas je otkupio, kogod veruje. Budući da nismo uradili ništa loše, već smo nasledili Adamov greh, ništa dobro ne moramo da uradimo, nego samo da poverujemo u Hrista. I to je dobrota, i to je vera, i to je razlog zbog čega smo mi u novoj prirodi, u drugom Adamu i kako smo čisti od tog Adamov greha. Hristos nas spasava od kazne za greh. Međutim, Hristos nas spasava od sile greha. I ovo je vrlo zanimljiva stvar. Hristos može da nam da novi navik, novu prirodu. I meni je ovo zanimljivo. Čitao sam o jednoj policijskoj keruši koja je nekim poslom ili nekim incidentom podletela pod auto. I sad šta je bio problem? Ona je posle iscelila se, bila sve kako treba, zaljubila se, rodila je male štence. I sada ono što je zanimljivo. Ti mali štenci su bili isto živi, zdravi, normalni. E sada, ova keruša je njih učila da hodaju. Međutim, znate na koji način ih je učila? Isto kao što je ona hodala. Kako ona hodala? Budući da je prednju nogu slomila, ona je prednju zabacila pozadi, a zadnju zdravu nogu je izbacila napred. I sve vreme išla tako. Kada se okotila, ona je i svoje mladunce učila da hodaju isto tako. I veterinarima je trebalo dugo da ih oduče od te navike. Upravo je to što Hristos radi nama. On nas odučava od nekih grešnih navika koje smo nasledili i uči nas novim stvarima. Hristos nam daje novu prirodu, daje nam pobedu nad silom greha. I poslednja stvar koju Hristos rešava, to je prisustvo greha. Dokle Hristos ne dođe i dokle ne uspostavi svoju večnu pravdu, mi ćemo i dalje imati razloga da se molimo onu Hristovu molitvu, neka dođe tvoje carstvo i neka bude volja tvoja i na zemlji kao što je na nebu.